Široka lepeza proizvoda na aranđelovačkoj pijaci, ali lepi sunčan dan izmamila je kupce. Pored bogatog asortimana voća i povrća, na pijaci su se mogle naći i sadnice cveća. Prodavci naglašavaju da je prodaja sasvim solidna, ali da uvijek može biti bolje, dok su kupci istakli da su cene visoke u odnosu na prošlogodišnje. Šta je to što vi danas imate u ponudi? Pa danas imamo dosta slatko, džemovi, nešto slane zimnice, sirupi, domaći kolači, projno brašno, ajmu, vezice luka, orahe, lukovina, ko što sad treba za parvanje jaja, ima i crvene, i od crvenog luka i od crnog, jabuke, to je to. Šta je to što kupci najviše kupuju kod vas? Pa za sad sveže, ajmu recimo, veze luka i kupuju ih slatko, zavisi sve to od potražnje. Bliže se uskršnji praznici, vidim da imate lukovinu, kakva je potražnja za njom? Pa za sad još nešto je slab, iskreno da vam kažem, prošle godine je mnogo bolje prodavala se, ali dobro. Uvek to čekaju zadnji dan svi da farbaju, jer farba su petak i onda verovatno će u četvrtak i petak i kupovati najviše. Kada napravite neku paralelu u odnosu na prošlu godinu, kada je prodaja bila bolja? Pa dobro, sad je rano u suštini nešto reći. Prošla godina za nas je bila solidna. Mi smo zadovoljni. U stvari mi smo uvek zadovoljni jer imamo dosta veliki asortiman, sve što imamo voća i povrća mi prerađujemo, tako da što pretekne, nešto ide u svežu prodaju. Tako da u suštini mi smo zadovoljni i ovom godinom kako je počela, nek nastave ovako, bit će dobro. Kažite mi, vidim da imate dosta zimnice, kakva je potražnja za zimnicom ili se ipak kupci više odlučuju za sveže povrće i voće? Pa pazite, sad sve zavisi kako ko je sam, on dolazi i kupuje. Kupimo pečene jabuke, do skoro smo imali pečeni dulek. Kupi dve jabuke, recimo dva parčeta, tri duleka, mušterija koja ne bi za sebe samog da peče, recimo, da troši struju. Ovako, šta znam, ide prodaja, nije nešto baš preterano, jer mi smo inače područje gde se sprema zimnica. Tako je, svakako široka paleta proizvoda i za svakog po nešto. Kakve su cene? Pa cene su skromne u suštini, s obzirom koliko to sve vredi, ali dobro. Kalkulišemo sa mušterijama, dajmo i popuste ili poklonimo nešto ako uzu više. Uzete njihove proizvode, nešto što nisu uzeli, oni mi im dodamo, tako da gledamo da budemo i mi i oni zadovoljni. Pa cene su od 60 do 70 dinara, zavisi. Paradajza imamo, plasteničkog, Big Befa, Bobcat, Alijanse, domaćeg jabučara, palanačkog, onda krastavci, tikvice, sve ostalo što treba ovako za rasade. Koliko ste zadovoljni prodajom i da li kupci kupuju? Pa slabije, verovatno zbog ove hladnoće, javljaju, vidite, opet u ponedeljak nešto oko minusa, tako da ide, ali ne toliko slabo. Za sada je slabo, nadamo se tamo posle Vaskrsa da će da krene prodaja. Sa nekim lepšim vremenom verovatno će i prodaja biti bolja. Pa naravno, na prvom mjestu vreme i onda prodaja. Za sada je slabo. Vidim da u ponudi imate i zimnicu, koliko se ona prodaje? Pa ide, pomalo, onako. Zavisi od dana, mada nema narod pare, čini mi se da je sve gore i gore. U ponudi imate sremuš i jagode, koja je cena sremuša? Sremuša je 50 dinara, jagode 220 čini je. Široka lepeza proizvoda na aranđelovačkoj pijaci, danas u našem gradu, šta je to što se najviše prode, šta je to što vi imate u ponudi? Pa najviše zeleniši, narod unose više vitamina i zbog toga verovatno najviše to i kupuju i jabuke sad. Mislite, krenulo je proleće, sezona virusa još uvijek nije na izmaku, nažalost pa nam je potrebno vitamina. Jeste, baš tako. Koliko ste zadovoljni prodajom? Nismo zadovoljni, znači ovo je prva godina, je totalno, ovdje ima dobri proizvođača, međutim narod ne dolazi na pijac, već se odvika od toga zato što je loše, pada kiša, udaraju suncobrani, zakačinju za sve i svašta na pijacu, tako da stvarno loše ne dolazi narod na pijac. Koje su cene? Cene su isti kao prošlogodišnje, baš loše. Što se tiče nas proizvođača. Šta je to što danas svi imate u ponudi? Ja imam jabuke, orase, beli luk, pačeća jaja, trojno brašno. Koje su cene? Koliko koštaju jabuke danas? Pa jabuke, ove malo kvalitetnije 50 dinara, a ove sitnije su 30 dinara.
Koliko je brojno brašno i da li ljudi kupuju? Brojno brašno je 100 dinara po kilogramu, kupuju. To se kupuje neka. Bliže se uskršnji praznici, kakva je potražnja za jajima? To je baš se danas traži dosta, ali nema u ponudi kokoši jaja slabo. Šta je to što danas vi imate u ponudi? Spanać, salata, mladi luk, orasi. Odakle ste inače? Selo Topola Mitrovčić. Ovo su sve vaši proizvodi, jel' tako? Je, tako. Kažete mi, kakva je potražnja za spanać? Pa, prilično dobro. Koliko ste zadovoljni prodajom? Zadovoljan sam. Šta je to što danas imate u ponudi? Kupus, karfiol, brokolice, zelje, blitva, spana, tikva, šargarepa, ljuta, prazni luk, mladi luk, salata, rotica, paradajz, kasa, krompir, jedan, drugi, treći, četvrti, stari luk. Kakve su cene? Čega? Pa svih proizvoda koje imate. Koliko, na primjer, košta spana? Spana je 120 dinara. Karfiol? Karfiol 200 dinara. Šargarepa, mladi luk? Mladi luk, 1,30 dinara, 2,50 dinara. Vidim da imate i tikvice, koliko su tikvice? Od 200 dinara. Kažite mi, koliko su kupci zadovoljni ponudom koju imate? S moje strane? Su uvijek prezadovoljni, mile. Široka lepeza proizvoda na Aranđelovačkoj pijaci. Šta je to što vi danas treba da kupite? Danas kupujem jaja, pošto se bliži taj naš praznik Uskrs, da bih malo ostala, da bi bila bolja kada dođe Uskrs da budu sveža. Kupujem luk, cveku i eto. Kažite mi, kako vam se čine cene? Da li su veće u odnosu na prošlu? Cene su veće. Cene su veće i to su drastično veće cene. Ne znam kolika će biti inflacija, ali zaista za potrošačku korpu treba jako puno novaca. To ste svakako u pravu. Rekli ste mi da kupujete jaja zato što se bliže uskršnji praznici. Da li možda koristite neku posebnu tehniku oslikavanja jaja? Pa, obično, uobičajeno bojim jaja u raznim bojama. Da li uglavnom koristite prirodne boje ili neke sintetičke? I prirodne boje, manje sintetičke boje. U luku su mi najlepša jaja. Može i u koprivi da se boji. I crvenu boju jedino to koristim sintetičku, pošto to prvo jaje kao crveno se ostavlja tokom godine da ostane. Vi u vašoj ponudi imate domaća jaja. Koje su cene i koliko ljudi kupuju? Pa evo, imamo od 13 dinara najsitnije ona, do 17 ona krupnija duplo žuvanci, tako. 13, 14, 15 i 17 dinara. Koliko ljudi kupuju? Proizvodnja iz Plaskovca i tu smo redovno svakog petka, tako da imamo dosta mušterija i radimo redovno. Koliko ste zadovoljni prodajem u odnosu na prošlu godinu kad napravite neku paralelu? Pa slušajte, nije loše. Malo sam i razradio ovdje, malo tezgu, tako i dolaze mušterije. Jaja su lepa i svi viču lepa su i jaja, tako da imam mušterije i nije loše. Bolje je prodaje nego prošle godine. Mušterije su zadovoljne, a i vi? To je najvažnije, da.